Pazi, nemoj padneš! Dođi kod Taje. Ej, gdje je ptičica? Gdje je ptičica, ej? Nema je više, otišla. Dođi vamo. Ma dolazi vamo. O, pazi, nemoj padneš. Nemoj padneš. Nemoj da padneš, pazi! Pazi se! To je, ne znam šta je to, kutija neka. Marko? Ma dođi kod Taje! Ma dođi vamo kod tog Taje! Dođi kod Taje? Dođi kod tate? Dođi kod tog Taje! Ma dođi kod tog Taje! Ne smiješ? O, da! Pazi! Nema mina nikakva, sine, nema nagazna, nema. Slobodno. Sad će maca doći. Eto mace. Beži taj. Eto mace. Beži taj. Tamo je otišla maca, pa jeste. Pazi, pade, ej! Nemo padeš! Hoćeš kod Taje? Ej! Tuđi vamo! Ma dolazi ja vamo kad ti pričam! Dođi! Pade ti, ej! Momak! Ej! Marko! Ej! Dođi! Da idem ja? Pa Marko? Dođi kod Taje. Pa dođi, ne boj se, nije toliko velika trava, sine, nije. Posrušit će te vjetar, šta ćeš onda? Baby! Kako kaže konjo? A kako kaže maca? Nećeš da zoveš macu, zašto? Kako kaže maca, mili, kako kaže maca? Miau! Dođi kod tog Taje. Bravo! Strašna ova trava neka, a? Jojo? Oh!